Dolazi nam fenomenalna ekipa Novog Pazara, znamo da igraju ABA 2 ligu ove sezone i KLS istovremeno, da kažem, kup takmičenjem je treće takmičenje, zato je takav vanredni termin, ponedeljak od 17 časova. Pozvao bih publiku da dođu što većem broju, da vide ABA ligaša, da vide gde treba da nam bude cilj i gde trebamo da odemo. Znamo da je Novi Pazar pre nekoliko sezona igrao sa Pirotom u ligi, pobedio, doduše možda zbog Sanela je malo pobedio ovde u Pirotu, pamtimo trojku u zadnjih sekundi. Kažem, znači oni su dobar roster, dobar klub, svaka pohvala, pozvao bi Piroćance da dođu svi, da vide tu ekipu, o toj ekipi priča ceo region, to je oni igraju jednu modernu košarku i da vide naravno gde smo mi u odnosu na njih i koliko mi trebamo da radimo i da li smo tu negde pored njih.